zaustavlja policajca studenta na ulici u pokušaju da ga legitimiše. Ajde muvak, ličnu kartu. Nemam ličnu, ako... A nemaš, a? Imaš možda pasoš, a? Nemam ni pasoš. A ni pasoš nemamo, a? Ako može indeks. Kakav indeks? Daj vam da vidim to. O, momak, ima se, može se, a smo se naputovali, a?